Pa ništa, utakmica je, ako je derbi, onda je naravno uvek specijalna utakmica. Nadamo se i za Partizan, pogotovo sada kako je Partizan izgubio ovu utakmicu, to nama na izvestan način, ako tako mogu da kažem, ne olakšava našu situaciju ako mislimo da idemo na neku pobedu i tako dalje. Ali u takozvanim derbima, što kažu, ono stereotipno nema favorita, ja mislim da ima favorita, da je to još uvek Partizan, bez obzira na ukupnu situaciju, da su sada oni doživjeli taj poraz od Armanija, koji istovremeno mogu da bude pretvoren u pobedu, ali je sigurno da će to povećati kod Partizanovih igrača i koncentraciju i mobilnost i, ako tako mogu da kažem, u košarci je to mnogo važno, agresivnost i odbrani i u skoku, u napadu i tenziju koja je uvek dobro došla za svakog igrača i za našeg, naravno. Sa naše strane, mi smo, ono što kažu, baš imali toliko slobodno vremena da se pripremamo za tu utakmicu. Ja moram da kažem da se mi nismo ništa specijalno pripremali za utakmicu, više smo koristili ovo vreme koje je bilo zadnje utakmice sa Širokim, to je otprilike sada negde tačno 7 dana, više smo koristili da radimo, da treniramo uobičajno ono što je planirano u tom našem trenažnom procesu i naravno da probamo da integrišemo u ekipu i s aspekta treninga i odbrane i napada, ako tako mogu kažem, Omara, ovog našeg novog igrača. Pošto se na konferencijama fudbalskih timova obavično govori o zdravstvenom biltenu, zdravstveni bilten je zadovoljavajući. Nismo, naravno, kako nismo, nije nam 3 dana trenirali, jer sinoć počeo da trenira Vasić i on je zakačio negde usput virus i tako da nije baš bez problema, ali je dobro, on se oporavio i bit će spreman, nadamo se, za igru. Vi znate da je Partizan ima veće iskustvo u odnosu na nas kad su u pitanju ovi derbi i to je neka, između ostalog, i to je neka prednost Partizana. Ovi naši igrači koji po prvi put igraju, neki prvi put igraju ne protiv Partizana, nego učestvuju u ovakvom derbiju i tako dalje, što na kraju krajeva može da bude i pozitivno